dragi prijatelji, evo, ušli smo u brzeće. Mislim da se pravilno kaže sa takvim naglaskom brzeće. E sad ovdje ima i mjesto gdje može da se kupi ski pas, ali ko zna da li je otvoreno. Možda mi je tu i bilo zgodno da to odradim, ali sad je kasno. E, ovamo levo se nastavlja za Blaževo i dalje ka Lukovskoj banji, mi idemo desno. Da se penjemo u Skoponik. Nekih pa sat i 25 minuta nakon isključenja s autoputa kod Pojata. Može, ja mislim da, dobro, ja nikad nisam u fazonu da silujem bez potrebe, jer ne vidim razlog da ću baš ne znam šta da propustim ako ne dođem 5 minuta ranije. Tako da oni kojima to znači vjerojatno sad tu gledaju koliko će brzo da se uspnu i dođu do Koponika. Ja imam neke deonice u kojima malo volim da uživam u vožnji, koje me malo podsjećaju na rally staze, a uvek sam bio nekako to sklon na toj rally vožnji. Mislim, voleo sam to uvek. Onda tu malo, da kažem, dam sebi oduška, ali to su deonice gde nema sela, nema naseljenih mesta. Tako da, u tom smislu nema problema. A evo, dolazimo do mesta gde je od pre par godina počela da se praktikuje ručna naplata. Sad ćemo da vidimo koliko... Zdravo, druže! Zdravo, druže! Koliko je? 300 dinara. 300 dinara. Pa malo. Znači više nema ono 2 dinara druže i to, a? Malo nije. A imaš i nedelju kratu, ne znam da ćeš nešto. Daj mi nedelju onda, pošto će biti vikend nasilja. 800 dinara ti ona košta, vidiš? Da, daj mi onda to bolje. Znači nedelju dana ti košta više. Onda mora da častiš tiče. Nego šta, brate? Evo da ne bude da neću da častim, probaj ovo piće. Nemoj, brate. Što, brate, evo ti uzmi. Ima malo energetike, a i kad voliš, ako voliš da popiješ, to ti je za to protiv mamurluka. Mamurluka? Da. Vidimo se, ćao, druže. Evo, da, malo sam, što se kaže, počastio čoveka ovim nekim, da kažem, mojim proizvodima. Napitak protiv mamurluka, a ujedno je energetsko piće. Popularni OKF Hangover Drink SOS. SOS je znači onaj poziv u pomoć. A inače moram da ispričam jednu anegdotu kako smo mi sad počeli da prodajemo to piće po trgovinskim lancima. Neću baš da imenujem, jednom većem formatu objekta u jednom gradu u Srbiji. Vidimo mi nešto da u tom objektu se ne prodaje ovo piće i mi kao po tim izveštajima kao gledamo i na kraju rešimo da odemo. Nemoguće je to preko maila ili već telefona kontaktirati te poslovođe i to da se vidi što o čemu je problem, nego rešimo. Bilo nam je uz put nešto pa smo svratili, u stvari svratio je taj jedan moj partner. I kao on do poslovođe tu i ispostavilo se žensko. Kao, pa zašto ovo nemate na rafovima, sad sam prošao kao radnjom i nema ga na rafu. Pa kaže ona, pa ne, tu imam problem, kao nemam to gde da smestim. Kaže moj partner, pa kako nemate gde da smestite, kao. Mislim, postoji naravno planogranom predviđeno mesto gde to trebalo se smestiti. Ali ona kao, ajde dođite da vam pokažem. I sad, kaže on, vidim ja, vodi me ona. Tamo gde su oni majonezi, kečap i to, ništa mi nije jasno, to ovo piće u principu ne stoji tamo, stoji ili u zdravoj hrani ili među energetskim napicima, ovo zavisi kako koji trgovinski sistem ga te ulista. Ona kao, evo vidite, ovde mi stoje sosevi, a ja nemam tu mesta na polici da ga stavim. I sad on kao, kakvi sosevi, pa to nije sos. Kako nije, vidite da piše sos na limenci.
Ona je žena, znači to što piše hangover drink SOS, SOS kao poziv u pomoć, protumačila da je to sos. I da, malo, verovatno je bilo malo čudno otkud sos pakovan u limenku, koja neodoljivo podsjeća na limenku energetskog pića, ali ovaj, kao kontom sa žena, verovatno nije imala vremena da mnogo sad kontemplira na tu temu. Ti ljudi ovaj, u tim trgovinskim ovaj, objektima su toliko opterećeni, ovaj, u principu ih malo ima i to u svim formatima. Ajde, možda se tu ističe jedan ovaj, lanac koji je svima poznat, gde je ta organizacija nekako daleko bolja. Mislim, on taj lanac je izmislio organizaciju, generalno izmislio taj koncept trgovine na malo. Ovaj, ali i što se tiče organizacije i tako dalje, neću sada pominjem imena, ovaj, znaju svi u principu o kome pričam, a svi ostali su ovaj, dosta, što se tiče organizacije, problematični, pokušavaju da uštede na ovaj, trošku radne snage i onda to nekad proizvodi dosta ovaj, problema i za same kupce, ali još više za dobavljače. Tu se ne zna više reda u njihovim objektima, tu se ti planogrami ne poštuju. Evo, dešavaju se i ovakve scene, da kaže žena, nemam gde da ga stavim među soseve. Ovaj, tako da, šta znam, eto, ako me sluša neko od rukovodilaca velikih trgovinskih lanaca, možda može da se nađe način da se boljom organizacijom, logistikom i svime ostalim ovaj, uštedi, da se tu naprave uštede, a da se na radna snaga ipak zaposli u kvalitetu i kvantitetu kakav je potreban za obavljanje te delatnosti. Ajde da se tako izrazim. Evo, inače, dok malo sam se tu zapričao, ovaj, pošto mi je tema vrlo aktuelna ovaj, i vrlo me pogađa, umeđu vremenu dođe smo mi na pola do pola uspona na Kopaonik, očišćen sneg, svaka čast putarima. Dobro, ovde nikad ne može da bude ono perfektno sad, jer planina je vrlo ozbiljna i bit će deonica gde sam siguran da će biti, ovaj, iako je do skoro, ajde, bilo u podnožju, bilo 8 stepeni, ovde sad 4,5, ovaj, siguran sam da će biti deonica onih koji su okrenuti ka severnoj strani, a tačno znam nekoliko kritičnih deonica gde će biti snega ili čak možda i leda na kolovozu. Ali evo, doći ćemo i do njih, pa ćete se uveriti, što se kaže, i lično. Sad vidim da nema potrebe da brzam, pošto je ispred mene jedan kamion koji će me svakako usporiti, te u tom smislu neću ni brzati. A, zato se ovo selo zove Brzeće, zbog vjerojatno brzanja da se što pre ovaj, uspne ili siđe s Kopaonika. Mislim, lupam naravno, ali sad mi je to palo na pamet da bi moglo da bude ovaj, jedan od razloga za takav naziv sela. E, iz Aleksinca. Ako je ovo Aleksinac ili je... Ranije sam znao tačno za sve dok ih je bilo manje, ali sad sva mesta, čak i manje, imaju svoju registarsku oznaku, tako da sad već malo teže ovaj baratam. Pretpostavljam da je Aleksinac, ne Aranđelovac, bi trebao da je AR. Ovaj, nisam siguran svakako. E sad, ovde je vrlo nezgodno za preticanje, pošto je ove bankine od snega su takve da put je sužen, tako da svaki pokušaj preticanja bi mogao da bude prilično problematičan. Ali bit će malo iznad ovaj, deonica koje ovaj, omogućavaju. I nadam se da će da su malo bolje raščišćene. I omogućavaju preticanje. Tako da nema potrebe brzati. La Pista. Reklama za restoran La Pista. E, evo ovde već ponegde vidite da postoji. Ovde je ona njihova putna baza za održavanje puteva, sad ćemo da nađemo na nju. Evo je upravo izniče ispred nas. I uskoro ćemo
minuta pre jarma, to je upravo iza ovog brda. Pa ću tu vjerojatno prekinuti jer odatle pa nadalje počinje baš onaj, evo već ovdje počinje, ova leva strana. Tu čak, mislim, severna je strana, ni Rizla, ni So tu ne pomažu. O, mada je daleko bolja situacija, a bit će ono jedno parče još gdje će biti lošije. Ali je daleko bolja, a vidim da je gore skijaški centar u magli. Još se nije podigla magla, 15 do 11. Pa na ovu deonicu sam u principu mislio, ali vidim da je u principu... Mislim, nije u principu, nego je generalno prilično okej. Ali evo i da sam čim dođe u susret automobili, može da se javi problem. I samo da izađemo iz ovog cik-caka na onu čistinu gde počinje jaram, pa ćemo napraviti novi video u tom delu. Jer tad onako malo puca pogled, lepše sve to izgleda. Ovdje još uvijek nekako ima onaj osjećaj skučenosti i provalije s ove desne strane. Ali evo, bukvalno ja mislim da iza ove krivine će da krene ta situacija o kojoj pričam, da krene da puca pogled na sve strane. Tako da eto, za sad hvala toliko, hvala na pažnji, pa se čujemo bukvalno za sekund ponovno.